Dobar dan, dobri moji. Evo, danas mene u ulozi rock kritičara. Šta je to rock, a šta je to kritičar? Pa rock, to je rock muzika koja, eto, možda se sinoć na mala vratila u Beograd, a kritičar je ono što radi neko od publike koja je gledala i kritikuje ili pohvaljuje nastup određenog benda ili izvođača ili samog događaja. Znači, sinoć se dogodio Rock Start Fest ili Rock and Roll zauvek na Beogradskom sajmu. Sve to pod oznakom Music Stara ili, koliko sam ja razumeo, Sky Music. Sky Music je inače organizovao letos onaj Beer Fest, koji očito više grad Beograd ne organizuje. I ovo im je verovatno jedan od probnih balona na kome su doveli pretežno bendove koji nisu s ovih prostora i koji su sinoć jako dobro prošli, baš s obzirom da nisu s ovih prostora. Znači, koncert se održao na sajmu i na početku i nije bilo toliko ljudi, ali tokom večeri se popunilo, sala se popunila do kraja, koliko sam ja mogao da primetim. Evo ovako, krenut ću od benda kome sam prvom prisustvovao. Znači, ispustio sam bend Epilog, nemam pojma stvarno ni ko su ni šta su, uglavnom nisam ih odgledao, i onda odgledao sam deo koncerta benda Teška industrija, koje, koliko se ja sećam, oni su iz Banja Luke i jako prijatno su me iznenadili. Jeste da malo vuku na pop, ali devojka peva kao na ploči. Što se kaže, i muzika i sve kao na ploči ili na CD-u ili na čemu već. Površno znam njihov rad, ali sam jako prijatno bio iznenađen sa njihovim nastupom. Sve pohvale za njih. Posle toga dolazi na red band Aerodrom, koji je svojevremeno imao više hitova u bivšoj Jugi. Vođe benda, vidim, malo se duže nameštao na bini, šta ja znam, vamo namo, ali sve u svemu ti njihovi hitovi su jako dobro prošli i sama stvar što su oni iz Hrvatske jako su dobro prošli pred beogradskom publikom, samim tim što su imali te njihove hitove koji su iz 80-ih i 90-ih godina, Piši mi brate, onda ima tu još par hitova. Znači, odlično su prošli, nastup je bio odličan, istekao se bas gitarista koji je poprilično bio dobar, znači Stenski, i kako se zove, nemam zamarki na taj bend. Sljedeći bend koji smo imali prilike da vidimo je Vatreni poljubac. Nazovimo Mićin bend sarajevsko-beogradski. Miću bi mogli nazvati tim sarajevskim delom, premda Mića živi u Beogradu već dugi niz godina. Ono što nikad nisam do sad čuo je naziv Mali Mića. Verovatno ga je tako zovu kolege ili šta već. Uglavnom, njima je trebalo malo duže da se nameste i u samom startu dolazi do neke greške sa bubnjarom koji jednostavno nije odbrojao
znači nemamo uvod sa pesmom, nego krenuo čovjek sam, pa ga je nešto Miće pogledao, vamo namo, i onda je on to odbrojio, pa su oni krenuli, šta ja znam, i krenuli su prvo sa pesmom koja je sa novog albuma, i pretpostavljam da mnogo ljudi tu pesmu nikad nije ni čulo, ni ništa. To mislim da je Mićina greška, mogao je tu pesmu eventualno da ide preskoči, jer to jednostavno pesma još nije ušla u uši nikome. I šta se dešava tokom nastupa? Nastup je po meni toliko bio muljav, vokal se nije čuo jasno, gitara Mićina je zvučala kao onaj početni status benda Black Sabbath iz Velike Britanije. Znači to je tako bilo nešto, sve je bilo onako kao neka loša produkcija. Džabe što je to dobra pesma, kad je zamuljano, sve jednostavno, ne znam da li je to Mićino delo ili šta, uglavnom zamuljano, sačuvaj Bože zamuljano. Bubnjar se sve vreme nastupa smejao kao lud na brašno, više manje se smejao, ja ne znam da li je dečko baš onako čist ili čemu se taj dečko smejao, ali on se smejao sve vreme. Basista Đuka, pa ne znam, on ne ide uz Miću, jednostavno, dečko je utripovan, jednostavno, iz tih nekih beogradskih priča, nešto mlatio, baca kao nešto trzalica, vamo namo, sve u svemu nastup nije prošao, garantujem da nije dobro prošao kao što je Mića očekivao. Poprilično muljavo, a moglo je da bude bolje. Sljedeći bend koji je nastupao je sarajevski bend Divlje jagode sa poznatim gitaristom Zeletom Lipovačom i na samom početku nastupa dolazi do ekscesa između ograde VIP-a i jednog od posjetilaca ko nije bio u VIP-u. I sad da vam objasnim. VIP zona je 10 metara ispred bine. I tu su neki ljudi koji su kupili karte za malo veći iznos. Možda 500-600 dinara veći iznos. I oni su bili VIP zona. Znači, između VIP zone i ostatka hala je bila postavljena ta neka barijera, gvozdena ili kako već. I sad ljudi su se kao vide napred, nema nikog, malte ne, hajmo kao napred i tras na ogradu. I verovatno taj lik koji se onako, verovatno malo i popio i šta ti ja znam, kada je došao do ograde, popizdao. S druge strane bio neki lik kao iz obezbeđenja koji se tu eto stvorio, onako s bradicom, šta ti ja znam, nešto ovamo namo, nešto je istripovan bio. I pošto je skapirao da on ne može da se nosi sa tim likom, pošto je lik i nabildovan i šta ti ja znam, on je pozvao ekipu. Ekipu od njih 10. Security kao. I oni sada kao drže tu barijeru između tog lika, u stvari drže barijeru između kompletne publike i tih 300 do 400 ljudi koji su ispred. Lik ga provocira svo vreme, a ovaj nešto muljavi, šta ti ja znam, glumi, ne znam, nekog baju, vamo namo, ali uz njih 10. Počinje nastup Divljih jagoda i sada, umjesto da gledaš Divlje jagode, čiji je nastup počeo, gledaš dešavanje ispred te VIP zone. Znači, nastavlja se tu koškanje, lik odlazi, dolazi, opet odlazi, zadnji put opet dolazi sa više likova, onda taj lik iz obezbeđenja zove njih još 10. I na kraju, jedan od tih likova koji je najstariji,
preskače ogradu iz VIP zone, zgrabi tog lika za ruke i šta ti ja znam, koji je provocira sve vreme i počinje da ga vuče verovatno napolje. Onda skaču ovi kerovi, ono, znate, kad napadne čopor kerova, tako skaču i ovi ostali security-a i odvode tog lika. Znači, njih 10 je trebalo da tog lika izvedu, a bilo je jednostavnije da kažu, ajde, preskoči ti Bajo slobodno, evo ti idi, gledaj dole. Ali je bio cilj da oni pokažu da su oni sila. I šta se dešava dalje? Odvali su tog lika i oni sada stoje okrenuti prema nama svima i gledaju u nas. Malo neprijatna situacija. Ti umjesto da gledaš divlje jagode, gledaš neku facu koja je okrenuta prema tebi i bleju tebe. Mislim, malo. Ja sam onda na kraju prišao i rekao tom liku, a izvini, možeš se okreneš na drugu stranu, tamo prema bini, neprijatno mi je da te gledam. Ne, kao ne možemo, tako nam je naređeno. Majke ti, tako nam je naređeno. U svakom slučaju, on je stojao tu dok se nije pomerio malo levo, pa je onda došao neki lik, stao desno i šta ti ja znam. Svo to vreme divlje jagode nastupaju, uvežbeni do maksimuma, sa ciljem da bukvalno oduvaju sve konkurente na tom nastupu i ne mogu da kažem da nisu bili dobri, bili su više nego dobri. Započeli su svirkus sa onom poznatom pesmom Motori i sve do kraja, mislim da je zadnja pesma bila Divlje jagode. U svakom slučaju, odličan nastup koji je delimično ugrožen od strane security-a, to jest obezbeđenja, zato što nisu znali kako da reaguju. Umjesto da su tog lika pustili napred i pored svih zabrana i šta ti ja znam, oni su napravili eksces. Jer oni nemaju pravo nikog ni da udare, ni da ga zgrabe, ni bilo šta. Osim ako lik ne udari njih. Lik niti ih udari, niti šta, nego je samo skako po ogradi. Usput, to je još jedna od onih priča da Sky Music želi samo pare, da ih rock'n'roll više manje zanima, jer ne verujem da ti ljudi iz obezbeđenja slušaju rock muziku i da su uopšte iz tog sveta. Pretpostavljam da su iz sveta kriminalaca, raznoraznih pandurskih udruženja i slušaju sigurno samo narodnjake. Znači, organizator je dopustio da uzme nešto više para od tih 300 ljudi koji su bili napred, umjesto da je podelio, na primjer, na kompletnu publiku, da je dodao na cenu karte još 50 dinara. Onda nema VIP zone. Ne postoji VIP zona. Ali dupe je zinulo za pare. Znači, jedan veliki minus za organizatore koncerata. VIP zona ne znači ništa. Osim uzimanje para nekom ko ih ima, ko možda uopšte i ne voli tu muziku, ali želi da se pokaže u VIP zoni. Eto, to je jedna od tih priča o VIP zoni. Sljedeći bend koji je nastupao ili pojedinac je dr. Nele Karalić, koji je izašao, otpevao dobar deo repertoara Zabranjenog pušenja, koji su vjerojatno njegove autorske pesme ili šta već. Odličan nastup, pun energije i svega ostalog. Znači, apsolutno čovjek u tim godinama koji više ne liči na rockera, ali ima super nastup i super priču i opet sarajevska priča. Nema Beograda tu uopšte. I ono što se čekalo posle u stvari ne. Posle Neleta nastupao je beogradski bend, ili ja bih nazvao zemunski bend EU grupa.
Ju grupu nikad nisam voleo zato što sam ih smatrao da sviraju pastirski rok. Isto kao što su svojevremeno svirali Bijelo dugme i šta ti ja znam. Nikad ih nisam voleo baš zbog toga. I oni su svoj zadnji album promenili totalno, znači nema pastirskog roka, nema ničega i zadnji album im je više nego odličan. Međutim, sinoć su svirali samo pastirski rok. Znači, pastirski, ovčarski, kako god ih nazvali. Krenuli su sa narodnjacima na gitari, ja to tako nazivam, može svako da me osudi ili bilo šta, moj stav je da oni sviraju pastirski rok, krenuli su da sviraju jedno 15 minuta pastirskog roka kao instrumentali, pošto mi je to bila ograda, pošto pevač nije u stanju više da peva. Onda su izveli par pesama koje su s pevanjem, čisto da ono nešto otpevaju. Videlo se da Dragi Jelić posustaje s glasom, da ne može više da otpeva ni ono što je nekad pevao. Dolazilo je bukvalno do pucanja njegovog glasa. Jednostavno čovjek više to ne može da radi. Njima svaka čast, njihov nastup je bio odličan što se tiče tog pastirskog roka. Ko voli pastirski rok može da ih sluša i dalje. Ja ne volim pastirski rok, niti sam ikad slušao narodnjake, niti bilo šta slično. Zato i ne volim taj pastirski rok. U tom pastirskom roku, kažem, prepoznajem i bijelo dugme, čak i smak u pojedinim stvarima. Međutim, smak svojevremeno Boris Aranđelović, ili kako se već preziva, pokojni, on je taj koji izvukao smak iz ti priče. Krivac za pastirski rok u smaku je gitarista Točak. Kom se ne sviđa moja priča, ne mora ni da je sluša. Ono što se čekalo posle, ja imam osjećaj da su svi čekali nastup pulskog benda, to jest hrvatskog benda Atomsko sklonište. Bruno Langer koji ima 67 godina, ne, 70, ne, on ima preko 70 godina. Doveo je u bend pomladak dva nova klinca, bubnjara i gitaristu. Oni su izuzetno dobro odradili svoj posao. Bruno je odradio ono što je mogao. Znači, on nema neke velike izuzetne vokalne sposobnosti, ali to što radi, odradio je kako treba. Izuzetan nastup, izuzetno pokretanje publike, posle učmale i u grupe, nastup koji je oduo sve pre njih. I nikom ne može da bude krivo što je Atomsko sklonište u Beogradu najpopularniji bend, mogu da tvrdim, najpopularniji bend iz bivše Jugoslavije. Apsolutno najpopularniji bend, što je i sinoć dokazao posle svih nastupa u Beogradu. Uvek su bili dočekani kako treba i uvek im je nastup bio na vrhunskom nivou. Znači, apsolutno odličan nastup, odlična priča. Započeli su sa pesmom Olujni Mornar i posvetili je Masimu Saviću. I šta da kažem, znači, toliko dobar nastup da je oduo svet. Oni su čak i probili koji minut termin i sada očekivalo se nastup srpskog benda Osvajači, koji nisam odgledao, niti imam nameru da gledam Vino crveno i šta ti ja znam, opet jedan od pastirskih bendova iz Srbije. Ne samo ja, za divno čudo,
halu halu je napustila većina publike. Ja mislim da je ostalo možda trećina publike da gleda Osvajače i meni je baš drago što je tako bilo, jer posle Atomskog skloništa nije imalo šta više da se gleda. Atomsko sklonište je vrhunac večeri u sinoćnog rock koncerta u Beogradu i što je pozitivno je to da se uopšte održao jedan od tih koncerata posle niza godina ratova i šta ti ja znam. Eto toliko. Znači, šteta je što niste bili. Pitanje je da li biste i mogli da budete, pošto je prodato, ja mislim, sigurno 90% karata. Nije trebalo da bude VIP zona, to je čist bezobrazluk, ali to na dušu organizator. Eto, pozdravljam vas još jedan put sa temom koja nije baš aktuelna, ali ja ne jurim preglede, kao što sam rekao i do sada, niti mi briga za pregledima. Bitno je da zapamtimo jučerašnji dan, 24. decembar, gdje je održan taj rock spektakl u Beogradu. Prijetno vam bilo i sve vam najbolje želim.